Kad smo učili da se širina trotoara u ovoj ulici razlikuje, negde šire, negde ne, a sad evo pogledajte, ovde bi trebalo da ide trotoar gde je park, međutim tu desno trotoara nema, ima trotoara samo sa leve strane, desno ne. Dakle, svi koji prolaze sa one strane morat će pređu na ovu ili da idu kroz park. Ovde trotoara na desnoj strani nema. Evo dokle se stiglo s poslovima. Nadam se da neki kaval ponovo neće da se preseče. Evo trotoara levo nema. Desno trotoara ima. Ljudi rade u najvećem. Ko je ovako projektovao, ne znam. Malo se razumem u to, ali golim okom se sve vidim.